Na koje je to površine? 3,2 hektara je ukupno. Ovo sve? Sve ukupno, da. Ono je skroz gore do Vrbutu. Tu mislim, taj deo do puta, taj do šeto gore. Dobro, ajde. Malo površine. Gospodin Vidanović, evo ono sad i u trećem ovom delu našeg razgovora. Očekujemo svak trenutka da dođe kombajn. Danas je žetva na vašem ovom oglednom delu, pa ću vas zamoliti da kažete one karakteristične ocene. U kojoj meri ste zadovoljni kvalitetom zrna, kako je rodila pšenica, i to ćemo preneti na utisak kada je u pitanju Pirotsko polje. Pa kažem, uglavnom smo zadovoljni. Vidjet ćemo sada kad dođe kombajn i vaga će pokazati sve. A kvalitet zrna ispitat ćemo u laboratoriju, ono osnovno, prve one kvalitativne osobine kao što je hektolitarska i apsolutna masa, da. A kasnije ćemo vidjeti, jer o kvalitetu zrna možemo govoriti na različite načine, znači kvalitet pšenice se meri drugačije, znači to u laboratoriju i u Institutu za tehnologiju žita i brašna. Postoji ovaj procenat proteina, broj padanja, sedimentacija, znači to su druge vrednosti koje određuju baš pravi kvalitet zrna. Dobro, onako kako poljoprivrednici gledaju, šta recimo je to? Pa poljoprivrednici gledaju uglavnom nečistoće koje ima u pšenici i eventualno, kažem, može da odredimo hektolitarsku apsolutnu masu i normalno vlagu zrna, da vidimo koja je vlažnost, jer da vidimo da li može odmah da se skladišti da bez da. Opasnosti po... Kakve ste vi mere sve ovde preduzimali i sad da uporedimo da li to isto radi poljoprivrednici ili po nešto od ovoga što vi stručno radite, rekao smo nauka, oni ne rade? Pa uglavnom i poljoprivrednici ovi veći se pridržavaju i ovi sa većim površinom se pridržavaju tih agrotehničkih mera koje mi ovde primenjujemo i mi posebno nemamo neku naj prilagođenu mehanizaciju za ovu vrstu proizvodnje, pa imamo u smislu tih priključnih mašina za obradu i pripremu i kvalitetnu predsetvenu pripremu i setvu, ali eto trudimo se da makar onaj minimum agrotehnike ili pružimo da bi biljna vrsta, odnosno pšenica u ovom slučaju, mogla da pokaže svoj genetski potencijal. Koliko očekujete prinosa? Prinosa, kažemo, očekujemo između 4 i 5 tona. Nadam se da pojedine sorte će biti sa većim prinosima, a kažem, vidjet ćemo sada, ali ovako vizualno gledano pšenica sasvim dobro izgleda. Malo kasnimo ove godine i uopšte se kasni sa žetvom, jer obično do 10. Završimo ove vršidbame radove, ali takve su vremenske prilike bile i onda je problem sada u osipanju zrna. To je sigurno 1% otišao na osipanje zrna. Da. Imali smo jak napad ove godine štetočina, je ovde i tretirana pšenica i od žitne pijavice i ovih štetočina na kvasu koji se od faze cvetanja i onog početnog stada stanja mlečnog zrenja pa sve nadalje do voštanog zrenja sišu sokove i takođe smanjuju prinos. Naši poljoprivrednici, vi razgovarate sa njima, dolaze kod vas, jesu zadovoljni i šta očekuju od prinosa? Po zadovoljni su, mi smo pravili dan polja pšenice i oni su mogli na licu mesta da vide karakteristike pojedinih sorata. Tako, kod kukuruza se malo i kod nekih biljnih vrsta brže menja asortiment, dok pšenica ide nešto sporije, a ovaj, kažem, imamo već u široj proizvodnji sorte koje smo zadnjih 5-6 godina ovde imali u ogledu, pa su pokazali jako dobru prilagodljivost na uslove ovde. Šta vi savjetujete poljoprivrednicima, šta da seju, koju? Evo i dalje je u pitanju tu od novih sorata NS40S, izuzetno značajne i poljoprivrednici su zadovoljni od novih sorata, zatim Rapsodija, to su dve sorte sa ostjem, zatim imamo Simonidu, zvezdanu, hlebne sorte, kažem, pored da. Ove pobjede. Ja sam razgovarao sa poljoprivrednicima, oni očekuju 3, po 4, kako gde? Pa u svakom slučaju ja sam dosta sa njima razgovarao i javljali su se, ali ima pojedini su, boga mi, ove godine i postigli prinos od 6 tona po hektaru. Bravo. Što je rekord, tako da je to izvanredan prinos. Ja opet ću i ovaj put da pomenem 2008. godinu kada smo mi ovde na oglednom polju postigli sa našim sortama 8.500 kg po hektaru. To je znači bio rekord isto, ali to je i vremenske prilike bile izuzetne.
Ali u svakom slučaju, ako prilagodimo agrotehniku i što bolje uradimo bilo koju biljnu vrstu, možemo očekivati veći prinos po jedinici površine. Koliko će vremena biti potrebno se ožanje ovo? Pa nekoliko sati, ako sve bude u redu, nekoliko sati. Jedino što svaku sortu kombiniramo posebno, vezujemo, merimo na vagu. Na analize šaljete. Pa u svakom slučaju. I zašto ćete koristiti pšenicu? Pa pšenicu nešto ćemo da zamenimo poljoprivrednicama, oni vole da zamene da uzmu za seme. Mada to nije semenska proizvodnja, ali oni znaju da je ovde kvalitet, mi sejemo visoke kategorije semena, super elitu i tako. Nešto za hranu kao i oni. Nešto za hranu, da, nešto ćemo zameniti verovatno za brašno i tako. Hvala lepo i neka se srećam žetve. Hvala i vama.